Dragi gledalci, dobrodošli u 83. izdanje vaše omiljene emisije o životinjama Pet Friendly. Predstavit ćemo vam aktuelnu mis Srbije, Sanju Lovčević i njenog kućnog ljubimca, pomeranca Tinu. Zahvaljujemo se našim prijateljima emisije, Huseu, modnom ateljeu Inkognito i Akademiji Purity. Uživajte u narednim minutima. Danas nam je u gostima jedna Tina i jedna Sanja. Tina je pomeranac, a Sanja je aktuelna mis Srbije. I oni su gosti naše emisije Pet Friendly. Zdravo, Sanja. Zdravo, hvala na pozivu. Naše gledaoce, osim što zanima kada si pobedila, kako si pobedila, zbog čega si pobedila, zanima i da kažeš nešto o Tini. Ajmo da krenemo sa Tinom. Sa Tinom. Tina je pomeranac, ona je moj ljubimac i ima 4 meseca. Pored Tine, ja imam još jednog ljubimca, a to je Teddy i on je nemački špic. Ima 5 godina i divno se druže njih dvoje. Tina je, dakle, pre 4 meseca došla kod tebe. Tina je došla kod mene pre 2 meseca. Da, kada je imala 2 meseca i evo već 2 meseca je kod mene i potpuno smo nerazdvojne. Možemo reći da je ona domaći stranac, ako pogledamo ko su joj roditelji i odgajivačnice, ali tako? Jeste. Njeni roditelji su ruskog porekla, a ona je iz odgajivačnice Pomeranian Serbia. To je odgajivačnica kod nas ovde, u okolini Beograda. Naši gledalci znaju da pomeranci i na našem i na evropskom i na svetskom tržištu nimalo nisu jeftini. Nisu jeftini, ali jako su traženi u današnje vreme. Ima dosta tih odgajivačnica koje u stvari ne prodaju prave pomerance, tako da je veoma bitno da se to istraži, da se vodi računa o tome, pošto znaju svašta da podvale kao pomerance, tako da... Ti kao pravi ljubitelj pomeranaca, pre svega pomeranaca i nemačkih špiceva, se pre toga dobro informisala gde kupiti pomerance. Jeste, dobro sam se informisala. I za Tedija, on je nemački špic koji jako lepo izgleda i često me zaustavljaju na ulici da vide odakle je on, gde sam ga uzela, a i za Tinu naravno, pogotovo za nju, pošto njene cene pomeranaca su jako visoke i zaista je ovo jedna odgajivačnica od poverenja. Nama je drago što je Tina prvi put se predstavlja u našoj emisiji Pet Friendly. Jeste, ona je prvi put ovako na nekom snimanju i uopšte u nekoj emisiji. Ja se nadam da će ona da se smiri malo, sad je prilično nemirna, ali evo, ovo je premijera njena. Sanja, da upoznamo i gledalce sa aktuelnim izborom za mis Srbije koji je bio u mesecu. Izbor za mis Srbije je bio 9. oktobra, a pre toga je bio izbor za mis Beograda, gde sam ja takođe ponela titulu mis Beograda i evo sada mis Srbije. Pored toga, ja sam student stomatologije, 6. sam godina stomatologije, imam još nekih 6-7 ispita do kraja, tako da se nadam da ću sledeće godine biti i doktor stomatologije. Pored toga sam i zaštitno lice za brend Orzen, što mi je velika čast takođe. Da spomenemo da je celokupna manifestacija mis Srbije u organizaciji poznate naše agencije. Poznate agencije koja se nekada se zvala Miss You, sada se zove Miss Srbija. Tako da to je agencija koju vodi gospođa Vesna Devinča i zaista predivna organizacija. Sve je izgledalo na svetskom nivou, svi su oduševljeni. Tako da sam ja veoma zadovoljna organizacijom. Da spomenem našim gledalcima ono što si nam rekla dok smo dolazili ovde na snimanje, da tvoj prvi susret sa agencijom je bio nedavno. Jeste. Ja sam sasvim slučajno uopšte ušla u sve ovo. Tamo polovinom avgusta se to desilo, što je
samo 2 meseca pred izbor gde sam ja pobedila. Ja sam tad prvi put došla u agenciju i informisala sam se zapravo, pošto imam 24 godine, informisala sam se, zanimalo me koja je gornja starosna granica. Uopšte u tom trenutku nije mi padalo na pamet da se prijavim, zato što još nisam završila fakultet. Mislila sam, ako mi odgovara ta gornja starosna granica, da ću se prijaviti sledeće godine. Međutim, u razgovoru sa devojkom iz agencije, ona mi je rekla da ništa ne gubim ako pokušam, tako da sam ja odlučila da pokušam i eto. Sanja, ti verovatno znaš, čula si, da Kinološko društvo Novi Beograd organizuje svake godine izbor za najnjušku Beograda. E sad, mi tebe ovako zvanično pozivamo da iduće godine ti budeš u našem žiriju za izbor za najnjušku Beograda. Ja, pa velika mi je čast, zaista. Jeste, znam za taj izbor. Ja sam sa Novog Beograda inače, tako da veliko mi je zadovoljstvo, bit će mi zadovoljstvo da budem u žiriju i hvala svakako na toj prilici. Ja ću tada verovatno biti i dalje aktuelna Miss Srbije, tako da vidimo se. Divno, baš lepo ćemo se družiti. Sanja, video sam na tvom Instagramu, pošto mi novinari uvek volimo da vidimo s kim razgovaramo, zašto i kako i tako dalje, da ti vodiš računa o odgovornom vlasništvu. Jeste. Ja sam, kao što sam rekla, učestvovala na izboru za Miss Beograda, gde je slogan bio volim životinje i odgovorna sam vlasnica. Tako da se meni zapravo jako svideo i pronašla sam se u tom sloganu, jer smatram da ukoliko nije lako imati psa, psi nisu igračke, ne samo psi, i mačka i druge životinje, treba da se ophodimo prema njima, ja ih lično gledam kao članove porodice. Tako da, to je jedna velika odgovornost i zaista smatram da svako ko bi želeo sutra da ima psa, treba prvo dobro da razmisli o tome, da se dobro raspita kako šta, jer jako je lepo, ali nije uvek lako i smatram da možda nije svako za to. Tako da odgovorno vlasništvo je zaista nešto što ja propagiram na svom primeru, a i savjetujem drugima da budu odgovorni vlasnici. Da samo, dakle, spomenemo gledalcima, dakle, da ih podsjetimo. Kućni ljubimac je za ceo njegov život prisutan u našim životima. Jeste, kućni ljubimac drugačije je, on ima samo nas. I zaista smatram da svi treba da gledaju svoje kućne ljubimce kao članove porodice i to je jedna bezuslovna ljubav. Ja prosto nisam ni znala, od uvek sam voljela životinje, ali dok nisam dobila tog svog prvog psa, nisam znala kolika je to zapravo ljubav. Kada dođem kući i on mi se obraduje, nema ništa lepše prosto. Samo da se vratimo kratko na Tinu. Da li je Tina počela da ostaje sama kod kuće? Jeste. Tina je počela da ostaje sama i mirna je, ne pravi mi haos u kući. Za sad, nadam se da će tako i ostati. Naučila sam i Tedija još kad je bio mali da ostaje sam, da ne laje. Samo mu kažem kad izlazim iz kuće, ćao, idem ja na fakultet i moji kažu idem na posao. Tako da on ovako samo pogleda, vrati se na svoje ono gde leži mesto i zaista je dobar, komšije se ne žale, tako da nadam se da će i ona biti takva. Sanja, drago mi je što si gostovala u našoj emisiji, da kažem ekskluzivno, jer do sad, kao što smo rekli, ovo je prvo gostovanje Tinino, a i tvoje u ovako nekoj sličnoj, u nekom sličnom formatu. Jeste, ovo je prvo gostovanje u emisiji ovog tipa i zaista mi je veliko zadovoljstvo s obzirom da mnogo volim životinje, tako da hvala vam na pozivu. I samo bih htjela još jednom da pomenem odgajivačnicu iz koje je Tina, to je odgajivačnica Pomeranian Serbija i ima na Instagramu oficijalni profil. I takođe bih se zahvalila gospođi Vesni Jugović-Devinča koja mi je u stvari pružila uopšte ovu mogućnost, bez koje ništa od ovoga ne bi bilo moguće, tako da zahvaljujem se Vesni. I ekipa emisije Pet Friendly zahvaljuje se našoj drugarici Vesni, što nam je na direktan način omogućila da aktuelna Miss Srbije Sanja Lovčević bude gošća emisije Pet Friendly. Sanja, još jednom puno ti hvala. Hvala vama.
Ekipa emisije Pet Friendly razgovara sa našom drugaricom Marijom. Marija je inače poznati beogradski advokat, radi u jednoj poznatoj beogradskoj advokatskoj kancelariji, ali ona je između ostalog poznata po tome što nekim svojim kucama daje Viagru. Sad to je malo čudno, sada pitamo Mariju, zbog čega to radiš, Marija? Pa to radim jer je doktor tako prepisao, verovali ili ne. Postoji izvesni meda koji ima srčano oboljenje i Viagra služi za širenje krvnih sudova u plućima, koliko sam to mogla da shvatim. To je razlog. Dakle, to je jedinstven izgleda primjer, bar u Novom Beogradu, da kuce koriste Viagru, naravno, osim ljudi. Marija, ti si poznata po tome što si, između ostalog, voliš da pomažeš kućnim ljubimcima, životinjama, napuštenim životinjama. Ajmo jedan primjer nedavno to što se desilo i kako se upoznala sa onim kucom koga ćemo posle vidjeti. Pa ja mislim jedno pre 8-9 meseci na Dorćolu smo našli kucu sa povređenom nogicom. Javili su mi da bila je u nekom kafiću blizu naše kancelarije i otišla sam po nju jer su je izbacili iz tog kafića i odnela sam je u kancelariju kod mene. Izvali smo veterinara, mislili smo da ima slomljenu nogicu, međutim samo je ugruvala i povredila i onda sam zvala momka koji kupa između ostalog mog psa pa i čuva pse i ona je od tada kod njega, pokušavali smo da je udomimo. Ja je držim kod njega na čuvanju već duže vreme, ali nažalost to je kuca od 1,5 dana, sada već nismo uspeli da je udomimo i dalje kod njega na čuvanju. Sve troškove ti snosiš, je li tako? Pre svega iz ljubavi prema toj kuci i prema životinjama. Jeste, definitivno. Ja nemam uslova, pored moje kuce, da imam još jednu kucu i onda te kuce kojima pokušavam da pomognem, mogu da im pomognem novčano, da im nađem smeštaj. Jedino što mogu da uradim za sada je samo novčano da ih pomažem. Ili u nekoj naturi da kupujem hranu ili tako nešto. Toj kući je sada tako sve lepo, bezbedna je? Kuca živi u divnim uslovima, na čuvanju je kao da je njihov ljubimac i jeste de facto njihov ljubimac, osim što ja finansiram i njenu hranu i njen boravak tamo i dalje joj tražimo dom. Konačni dom gde bi imala porodicu, njenu porodicu. A ovde na teritoriji opštine Novi Beograd ti pomažeš još nekim ljudima, to je tamo ljudi koji su iz Beograda, iz Novog Beograda znaju gde je bivša kineska ambasada? Jeste, to je na mestu gde je blizu kineske ambasade, bile su barake kada su se gradile one zgrade žute, i tu je gospođa jedna fenomenalno držala, mislim da je bilo jedno 6-7 pasa kojima ona te barake obezbedila i svaki dan im je donosila hranu i definitivno ih na svaki način negovala i danas dan ih negulja. Nažalost, oni su ih iselili sada ovog leta, te barake i ta grupa pasa, iako su ih trovali nekoliko puta, sad je ostalo možda 4-5 pasa, podeljena je u 2 barake. Ja sam gospođi pomagala novčano takođe, ali tu je najinteresantniji Meda, koji je predvodnik zapravo cele te grupe pasa. Meda Viagra. Meda Viagra. Meda je ogroman, on je jedan mešanac, predobar i prelep, koji ima jedno 50-60 kila i on naravno pije jednu Viagru dnevno. Gospođa ima finansijskih problema to da iznese, jer taj lek zapravo 8 tih tableta košta oko 2000 dinara. I ja se čak i pravdam po apotekama, jer kupujem po nekoliko kutija, oni misle ko zna šta ova žena radi. Tako da Medi je potrebna ta Viagra i Medi je potrebna i kardiološka hrana. Na kraju se to svelo da ja gospođi pokušavam to da obezbedim kad god mogu. Dobro, to je zaista lep gest, ali ti imaš i svoju kucu koja se zove Ljubica, koju mi svi ovde u Novom Beogradu poznajemo. Jeste, ja imam svoju kucu koja se zove Ljubica, ona je čau čau i ima čuvena priča. Jednom sam bila van Novog Beograda negde i sa prijateljicom i neko je mazio Ljubicu i pitali su kako se ona zove, poznati čau čau, ja kažem Ljubica, a oni kažu to je Ljubica sa Novog Beograda, tako da je Ljubica prilično poznata, da. Čau čau imaju poseban karakter? Jeste, ona je vrlo nepoverljiva i vezana je isključivo za mene i uglavnom je nepoverljiva i prema ljudima i prema psima, ali imala je jednu veliku ljubav, Ljubica,
a to je bio Leni naš. Ljubica je bila definitivno zaljubljena u Lenija. Dakle, i najtvrđe srce nekada se otvori. Jeste, ona je svoje tvrdo srce rastopio je Leni, definitivno. Ljubica je toliko nepoverljiva da je sad, da nije sa nama, jedno je tamo... Na sred livade, da, Kulin. Posle ćemo je pozvati da dođe kod nas. Važi. Dobro, ispričali smo, dakle, ove 2-3 priče i emisija Pet Friendly je tu da pomogne tim kucama, pa hajde da pozovemo gledaoce sve koji bi želeli. Da, prvo koji bi želeli da udome ovu divnu kucu koja je i dalje na privremenom pansionu. Ja mislim da ti ćeš ostaviti telefon, ako je neko zainteresovan, poslali smo sada slike, pa u slučaju da neko želi, ona se sada je zovu Beba, mi smo je zvali Maza, ona čeka svoje konačno ime, verovatno. Samo da ponovim, dakle, Mešanac... Mešanac, predobra, mirna, prezahvalna zapravo za svaku ljubav i pažnju. Eto, dakle, bilo ko od gledalaca ko želi da udomi jednu lepu kucu koja je sad trenutno na pansionu, neka se javi našoj redakciji 064 0078 088 pa da pokušamo da udomimo i tu kucu, eventualno i Medu. I Medu i definitivno ove gospođe koje brine o psima, oni su sada razdeljeni, koliko ja znam, ona bi vrlo rado udomila svakog od tih pasa, jer ona nema uslova, ona sama ima jedno 5 pasa ili 3 ili 2 mačke, neku ogroman broj ima u kući, tako da svakako joj treba pomoć i finansijska i u hrani, a ako bi neko udomio njene kuce, to bi bilo sjajno. A može i neko nekad da kupi Viagru Medi. Naravno. Marija, hvala ti na razgovoru, pa nadamo se da ćemo udomiti neku kuću. Hvala i vama. Hvala. Bravo. Naš savjetnik i nutricionista Deki Hus je ponovo sa nama. Danas ćemo govoriti o kašljanju kod kuca. Kakav je kašalj kod kuca? Često zna da podsjeća na kašalj kod čoveka i šta ga izaziva? Pozdrav Nataša, tebi i vašim gledalcima. Danas ćemo iskoristiti kratko priliku da kažemo o kašlju kod kuca, šta ga najčešće izaziva i kako to možemo lečiti. Često znamo da kuce znaju da kašlju i da imaju problem sa kašljem. Ono što je najčešće uzrok, to je takozvani suvi kašalj koji se lako prenosi i koji i nije toliko ozbiljan. Postoje, da kažem, razlozi drugi zbog kašljenja koji izazivaju u stvari kašalj. Mogu da budu virusi, može da bude prehlada, također je bronhitis nešto što izaziva kašalj, odnosno upala bronhija i takve situacije najčešće i zahtevaju odlazak kod veterinara i jedan tretman ili pažnju, da kažem, prema psu. Ne treba to zanemariti jer može da se proširi na upalu pluća kao i kod nas ljudi i da onda izazove još veći problem. Znači, Deki, kašalj zaista može da postane ozbiljna stvar. Može da bude ozbiljan problem zato što može da se proširi na upalu pluća, što je, da kažem, ozbiljna stvar i zato je najbolji savjet koji možemo danas da damo, to je odlazak kod veterinara. Nemojte da se snebivate da pozovete veterinara jer ipak može da bude jako ozbiljna situacija. Kako se obično leči taj kašalj? Pa kašalj se obično leči ili antibioticima, ne tako često, je potreban neki hirurški zahvat, u zavisno od toga koja je situacija u pitanju, ali to će naravno opet veterinar odlučiti. Ono što mi možemo danas da savjetujemo ljudi jeste da svoje pse hrane kvalitetnom hranom, upravo to je razlika super premium hrane jer ona daje dobar imunni sistem psima i macama i time ih i štiti od
prehlade, kao i kod nas ljudi, kad imate bolji imunni sistem, vi ste ipak manje podložni da ćete da uhvatite neku prehladu. Još neki savjet za kraj da dodamo? Pa za kraj ćemo da dodamo, znači da ljudi obrate pažnju na ishranu kuce, u periodu ako kuca i ima kašalj, gledajte da ne zatežete puno ogrlicu, da ih vodite na namu ili nečem drugom, da ipak to grlo oslobodite i kod veterinara po savjet ili terapiju. I naravno kuse, franšizeri su uvijek tu za pomoć, možete da pozovete. Sve kuse proizvode možete pogledati na sajtu www.kuse.rs ili putem telefona saznati za više informacije. Dakle, još jednom da ponovimo, sve o Kuse proizvodima možete pogledati na kuse.rs. Dobro je za njih, a još bolje za nas, japanske prepelice. Sa mnom je Nikola Draganić, već dobro poznat svim televizijama i novinama. Nikola, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našao. Kako se provodiš prvo na ovoj izložbi? Prvo to da te pitam. Odlično, meni nije prvi put da sam vaš gost. Ove godine odlučili smo da spojimo lepo i korisno. Doneli smo da prodajemo i jaja. Kao što ste rekli, dobro je i za njih, za životinje, još bolje je za nas. Doneli smo ptičice, da se deca druže i sa ptičicama, da malo više upoznaju japanske prepelice. Ja imam i psa, to vi jako dobro znate. Moj pas jede to meso koje je jako bogato proteinima. Svaki dan pije i ono, osim nas ukućana, pije prepeličje jaja. To je jako dobro za njihovu dlaku i za povećavanje imuniteta. Tako smo mi odlučili da nagradimo psa koji bude imao najlepšu dlaku na izložbi belgijskih ovčara i dodelit ćemo 3 umetničke slike za prva 3 bis mesta, Best in Show. Hvala puno, Nikola, da te pitamo, sad ovdje imamo jedan inkubator, ti se između ostalog baviš, čime se sve ti baviš, nama kaži? Pa, pokušat ću ono najbitnije sad što je vezano za vašu emisiju, ali eto, imamo farmu japanskih prepelica, proizvodimo te male prepelice, pravimo inkubatore, proizvodimo kaveze, literaturu, ambalažu, sve što je potrebno za bavljenje tim pticama, da kažem. Ti si donirao neke inkubatore bolnicama kod nas? Da, to su uređaji koji se prave slično kao ovim inkubatorima. To su grejači za ljude koji su na takozvanoj peritonalnoj dijalizi. Dijaliza preko trbušne maramice. Moja majka je na toj dijalizi, ja sam prvo napravio njoj, pa posle njenim, da kažem, novim prijateljima, odnosno ljudima koji su isto na toj dijalizi. Tiršova je tražila od mene taj jedan grejač, jer je njihov bio u kvaru. Njima sam poklonio i pozvao sam, evo i sad pozivam sve nedobitne zdravstvene organizacije kojima je potreban taj grejač da im poklonim. Eto, mogu još da dodam da sam od ove godine počeo da pravim sokove od ceđene jabuke naše autohtone rase budimke i kožare. Pravio si od maline? Tako je, pravio sam i od maline. Iskoristio sam probleme koje sam imao u svoju korist i prodao sam sve što sam imao za ovu godinu, pa ćemo sledeće to malo ozbiljnije da radimo. Svaka čast, kaži mi koliko je kod nas zapravo moguće baviti se ovim tvojim poslom i koliko je to teško? Nije teško, najbitnije je da volite, ništa drugo. Ne samo ovaj posao, bilo kojim poslom planirate da se bavite, najvažnije je da ga volite. Ljudi još uvek nemaju toliko naviku da jedu ta prepeličja jaja, ali iz godine u godinu to se menja. Sve više ljudi koristi prepeličja jaja jer zna
kakva su lekovita svojstva tih jaja. Jako malo ima ozbiljnih odgajivača u Srbiji, tako da ima mesta za sve. Pokušavam da napravim takozvanu zdravu konkurenciju i mislim da mi to dobro ide. Svaka čast, svi znamo benefite od prepeličnih jaja. Koliko je potrebno čovek da koristi recimo u toku jedne sedmice? Pa postoje takozvane kure, one se piju prva 3 dana po 3 jaja, posle se uzima po 5 jaja svako jutro, pola sata pre doručka, dok se ne popije ta osnovna kura od 240 komada, znači nekih mesec i po dana čovek da pije, posle može da napravi pauzu pa da ponovi tu jednu kuru, a ako pijemo čisto preventive radi, 2 do 3 jaja svakoga dana sasvim je dovoljno. A što se tiče naših kućnih ljubimaca, šta ćemo s njima? 1 do 2 jaja svaki dan da se umeša u hranu je sasvim dovoljno da naš kućni ljubimac bude zdrav, ima kvalitetnu dlaku, to je to. Hvala ti puno Nikola, želimo ti puno uspeha u tvom radu i samo nastavi tako. Hvala i vama. Ovo je priča o tome kako jedan veliki gest motiviše drugi, a onda i čitavu zajednicu da se pokrene. Trebate nam vi da zajedno izgradimo legat Ljubinke Vivčar. Mesto odakle će 2 studentkinje početi korenite promene u zaštiti životinja i prirode. Da bi se promene desile, mora da se napravi mesto za njih. Svi želimo da živimo lepše, bezbednije, zdravije. Da bismo to postigli, moramo da zaštitimo životinje i prirodu, jer to utiče na sve aspekte našeg života. Na kvalitetnu hranu, na čistu vodu, na bezbedne lekove. Problemi današnjice su složeni, za njih su potrebna inovativna rešenja i potrebni su stručnjaci koji mogu da ih reše. Ovaj studentski dom je samo prvi korak u budućim naporima organizacije ORKA da rade na jačanju kapaciteta budućih generacija da se bave ovom temom. Želimo da pomognemo generaciji novih stručnjaka, biologa, veterinara, pravnika, da tokom svoje karijere se bave zaštitom životinja i da tako pomognu hiljadama. Prva generacija studenta biće 2 devojke, od kojih želimo da barem jedna bude iz doma za nezbrinutu decu. Ovo će biti njihova prilika da studiraju. Da bi se u studentski dom uselila prva generacija studenta, potrebna nam je vaša pomoć da ga renoviramo i opremimo. Postanite i vi deo ove velike priče. Napravite sa nama mesto za promenu. Posetite platformu Donacije RS i jednim klikom donirajte 500, 1000, 3000 dinara. Koliko možete, svaki iznos je važan. Pored doniranja, podelite ovu informaciju sa vašim prijateljima, kako bi se i oni uključili. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Pet Friendly. Ukoliko ste propustili neku od naših epizoda, ukucajte na YouTube TV Pet Friendly. Za sva vaša pitanja i sugestije pišite nam na dobro poznatu e-mail adresu Kinološkog društva Novi Beograd. Kao i uvek, zahvaljujemo se našim prijateljima emisiji Huseu, Modnom ateljeu Inkognito i Akademiji Purity. Do sledećeg viđenja, veliki poljubac!